Čuli ste kako peva i definitivno Maja Marinković je princeza nekog drugog sveta, moja prva gošća za danas, za 21. decembar. Dobrodošla, Majo. Hvala i bolje vas našla i dobar dan svima, dobar dan vama. Ja da čestitam sad ovako javno, mi smo ovdje doneli nagradu za finalistu. Ja ću zamoliti kolegu da to usnimi, ne znam koliko se vidi ovdje ovaj zlatni mikrofon. Da. Evo ga, finalista nikad nije kasno, 2019-2020. Šta za tebe znači ovo priznanje? Puno. Puno, bukvalno san jedan ostvaren. Dobro, šta kaže porodica, ko su ljudi koji su te najviše podržavali? Moje deca pre svega, Angelina i Nikola, moj suprug Dejan, moja porodica iz Vranja, roditelji, sestra, brat, Vrnjačka Banja, čitava iz koje nam stiže. Pa ti imaš dva grada koja te poštuju. Ja sam najbogatija na svetu. Rođena u Vranju, ali živim i radim u Vrnjačkoj Banji, najljepša na svetu, i pozivam sve vas da nam uvek dobro dođete, uvek ste dobrodošli, uvek dođite. Najljepše zaista na svetu i velika, velika podrška svih ovih danas, godinu i po koliko je zapravo trajalo ovo takmičenje. Šta ti je bilo najjednostavnije, šta ti je bilo možda najteže u samom takmičenju? Pa najjednostavnije, najteže na neki način pevati. Dobro. Biti zapravo ono što jesi. Najteži i najjednostavni zadatak za svakog čovjeka. Pa si imala temu od nekoga? Da li ti je bila frka malo kad treba da nastupiš, pa se tu žiri smenjuje, pa su tu ljudi koje ti znaš? Ja sam samo osjećala svoje vrijeme duboko i zaista veliko poštovanje prema svim tim ljudima koji su bili u žiriju. Orkestar, Žika, Dragana, svi su zaista sjajni. Kamermani. Kolege naše, da. Kolege, tako je. Tonski majstori. Novinari koji su sve vrijeme bili tu, izveštavali o nama, tehničko osoblje. Od prvog dana do maltene finala, ja samo mogu da pričam reči hvala, jer zaista tako i bilo. Ono što je za tebe interesantno, da si promenila nekoliko tih stilskih izvedbi, jel te sad ove premijere, ove premijere zapravo da danas... Da će Bog se pozlati. Danas sam došla sa novom frizurom. Pa vidite dobro, kako sam lepa. U Grand magazinu samo ekskluzive i samo gledane priče, znači ništa drugo. Interesantno mi je da si završila nižu muzičku školu, da si bila dirigent crkvenog hora, znači yes. Tvoja muzička karijera je zapravo jako, jako bogata. Pa u Vranju sam, kažemo, rođena, živela, naravno, školovala se, niža muzička škola, svirala klavir, nakon toga i bila dirigent pri Vranjskoj eparhiji. Onako jedno zanimljivo, da kažem, taj put koji sam imala, onda i radio i televizija. Ti si zapravo i naša koleginica, to je moja koleginica. Onda kad kažeš tehničko vojstvo, vidim da ti primećuješ i sve te ljude koji rade, jel te, oko realizacije. Da, zato što su svi oni mnogo važni. Tako, oni se ne vide, ali su jako važni. Svi su zaista važni i sve one ženice koje su nama kuvale čak i kafu su deo čitave ove medijske priče koja je zaista vrlo uspešna i meni je samo jedna velika... Da bi ovdje bila zvezda na vrhu jelke, svi ovi lampioni moraju, znači, da se poređuje. To su svi ti ljudi koji učestvuju, jelte, u realizaciji. Ono što mi je interesantno za tebe jeste da je tvoja učiteljica pevanja, rekla sam malo čas, bila Maja Odžeklijevska. Šta si od nje naučila o sceni, o pevanju, o držanju na sceni? Puno toga. Ona je u to vrijeme dok sam ja preudeživala i radila u Beogradu, bila na neki način moja druga majka. Ona je pre svega jedan veliki čovjek, jedna lavčina, jedna žena zmaj, kao što bi naš narod rekao. Jedna divna duša, divna majka, divna sada baka. I on je naravno, može čovjek da nauči mnogo, zato što je vrsni pedagog. Mogu samo da budem zahvalna i moj izbor pesme što se tiče finala Budi dobar kao što sam ja, ne na neki način, nego bila izrazito moja želja da njoj na taj način ukažem ljubav i poštovanje i zahvalnost za sve. Od koga si, kad pričamo o članovima žirija, od koga si najviše naučila? Od koga si dobila možda najbolje savete? Pa, najviše savete zapravo najduže i čovjek koji je jedini sve vrijeme tu je zapravo gospodin Mare, Saša Milošević, koji je dao onako vrlo ozbiljne i stručne savete svima nama. Šta ti je rekla? Kaži sada nešto konkretno što je tebi bilo, aha, ovo bi trebalo da popravim, vidiš, nisam o tome razmišljala. Pa ja sam zaista dobijala ove lepe komentare, ne samo od njega, nego od svih. Kada je žiri u pitanju, poeni u finale su za mene, one što bi ja rekla, u bau moment, zaista. Orkestar Ace Sofronijevića koji su sjajni i ljudi i muzičari, njihovi prateći vokali, to jest njihovi pevači, su mi dodeli recimo 12 poena. Saša Matić je tada bio u žiriju kada je finale u pitanju. Jel on dao neki specifičan komentar? Šta je rekao on? Njemu se dopala to. Ja sam mogla da vidim reakciju i kasnije kada sam gledala snimak, pa onako nadam se da je uživao i mnogo mu hvala tih 10 poena je meni. A da li se sjećaš nečega konkretno? Da, nečega konkretno da ti je neko iz žirija rekao kada pevaš to, treba da pevaš ovako ili onako. Pa dobila sam komplimente da to moje pevanje je zapravo
stara škola u smislu da se to nekada pevalo, taj zabavni pop, da kažem, stil. A mislim, ne treba da čudi zato što sam ja i rasla uz tu muziku, rasla sam gledajući te festivale, te pevačice kao što je Maja, kao što je Josipa, Bisera, Nada Pavlović, Nada Knežević. Ne znam, pevala sam kada sam počinjala, na primjer, Lutajuća srca i tako, te neke divne pesme i divne izvođače. I onda sam mnogo i uopšte predstaviti se danas, 21. vek i u Srbiji, kakva jeste sa ovom... Zemlje čuda. Zemlje čuda, ali najlepša na svetu. I najlepša na svetu. Predstaviti se sa tim izborom pesama, odnosno tim repertoarom, kako da nazovem, je za mene bilo veliko iznenađenje, zato što sam negde u dubini zapravo verovala da Srbija nije odustala od lepe muzike i od, da kažem, kvalitetnih pesama izvođača, i ovo je samo jedna od potvrda na neki način. I mnogo mi je onako drago. Ali sam je ovo i posvetila, naravno, svoje deci. Angelina i Nikola, čula sam pitanje. Da. One su bili najveća podrška je sada. Njima sam posvetila ovu nagradu zato što su mi sve vreme bili onako velika podrška. Moje životne pesme, to su dve moje najljepše životne pesme. Tako i treba da bude, deca su najljepša pesma i najljepši ukras sveta. I sada, za tebe je interesantno da si se ti prijavila praktično, ne možemo kažemo kod šale, ali ono kao za opkladu, malte ne. Ma može da se kaže kad sam ja u pitanju kao od šale, zato što je bukvalno bio tako jedan duhovit moment. Hoćeš da podeliš sa gledocima? Pa negde sam, ja mislim, u nekom intervju, ali nije na odmet. Nisi kod mene, kod mene što nije rečeno, k zato evo ponavljam, tako iz jednog onako divnog raspoloženja, zato što su meni godinama unazad ljudi pričali i pitali me, a što se ne prijaviš, a što se ne prijaviš? Kad pevaš lepo, kad pevaš ko slavu. Da, da. I onda sam ja tako jednom lepo raspoložena sedala kući, popunila ovu prijavu i sada, znajući koliko je zapravo, nikad nije kasno za mene jedan spektakularan šou, nije klasična TV emisija, i znajući koliko se to hiljade i hiljade ljudi iz godine u godinu prijavljaju, mislila sam, ok, to će možda da dođe tamo na uvid negde producentima sledeće godine, tamo one druge, treće, pete. Ali to je bilo jako brzo, oni su mene pozvali i eto, ja sam Ostalo je istorija. Ostalo je tako. Evo, ostalo je ovo na stolu, ova zlatna nagrada, taj zlatni mikrofon koji mene zapravo potvrda da sam na pravom putu. Ti u suštini nisi nikada ni izašla iz medija, bez obzira koliko si možda karijeru stavila po strani, jer si bila majka, jer si se prosto posvetila porodici. I činjenica da si radila u medijima, rekla si da si radila na, pomenuli smo radio i pomenuli smo autorske emisije na televiziji. Ok, radio i radio televizije Vranje. Da, da li ti nedostaje taj period života prosto? Sada si u Vrnjačkoj Banji stalno nastanjena. Da, i tamo sam radila prilog za Vrnjačku radio televiziju. Kažu da to uđe u krvi, da prosto ne možeš bez toga. Možda napreš malo pauzu. Kako ne, kao muzika, to kada, što bi se reklo, kada uđe u krv, to ne izlazi. Zaista, to treba voleti. Može samo neka velika druga ljubav da te skrene na tu stranu. Tako je, od prilike. Radila sam u Vranju, zaista eminentnim, da kažem, kućama. Radio televizije Vranje i OK Radio su dva medija koji su vrlo poštovana na jugu Srbije. Imala sam veliku sreću da živim i da radim u to vreme kada sam mogla i da naučim puno toga od divnih novinara, pravih novinara, onih, da kažem... Kupala si u dobru klasu, što bi rekao. Tako je. I eto, radila sam dosta informativnih tih emisija, zabavnih, autorskih, na koje sam jako ponosna. Neki sljedeći korak u karijeri, životu? Kažu, teško je planirati, ali možemo barem da razmišljamo kuda želimo i šta želimo da radimo. Pa ja sam tek počela da sanjam. Ja sada živim jednu bajku u mojoj Vrnjačkoj Banji. Tamo je sve bajka, da kažem. Tamo je bukvalno sve. A tek sada kada je zima, sada kad kreću... Tada je snežna bajka. Snežna, ali bukvalno snežna bajka. Ona je preko čitave godine, znači da li je od januara do kraja, ne znam, decembra. Bukvalno jedna vrsta bajke, sami znate, znači nevjerovatna jedna sredina gde je lepote na svakom koraku. Bukvalno na svakom koraku. Ugostitelji, to je sve na jednom visokom nivou. Zašto ovo pričam? Zato što je sada jako na neki način kroz ovo vreme kada nam se događa to što nam se događa, je dobro da se malo istraži naša zemlja koja je prelepa. Ja sam lokal patriot odavno. Da, a Vrnjačka Banja je naše najrazvijenije turističko mesto. Da, mislim, poslije 150 godina u svakom pogledu. Ali je najljepše, ja kažem, jedna najljepša lepota su ljudi.
Znači, tamo je. Ja sam se zaljubila, eto, to ću sad da otkrijem na prvi miris. Kada sam stigla prvi put u Vrnjačku Banju, lipe su ove mirisele. I taj miris i to sve, a naravno i supruge koji me tu opet eto, tu ostade. Dobro, ali donela ti je i Vrnjačka Banja sreću definitivno, jer si imala dva grada koji te bodre u serijalu Nikad nije kasno. Na čemu sam mnogo zahvalna i mnogo ih volim. Onako, baš su... Banjčani su jako srdačni. Vrnjačani su divni ljudi, pre svega domaćini. Mesto ko mesto je prelepo, ima najljepši park na svetu. Turizam, mislim, stvarno cveta u svakom pogledu. Ugostitelji, hoteli su sve to podigli na najviši mogući nivo. Svuda možete naći najbolje spa programe, wellness. Znači, baš onako jedna vrhunska klasa. A i što se medicinskog tog i zdravstvenog dela tiče su jako. Zavisi kome šta treba, da. Pa kad pričamo o banjama u Srbiji konkretno, banje nisu mondenska mesta od skoro. Banje su mondenska mesta od 1918. pa na ovamo. Čisto da to objasnimo zašto imaju dugogodišnju tradiciju. Majo, mnogo ti hvala na ovom gostovanju. Nadam se da smo te približili našoj publici na jedan malo drugačiji način, da si uživala u gostovanju, pošto mi jesmo. I nemoj da zameriš, ali meni se sviđa kako ti izvodiš Danas sam lud. Kako god da shvatiš naslov te pesme, da, pa ja sam se našalila jednom prilikom, eto, ispričat ću samo i to kada je bila ova emisija. Rekla sam da smo sve mi, odnoseći se naravno na žene, jednomesečno... Imamo dane, kada smo lude. Tako je. Tako da nam ovi muškarci ne zameraju, već nas i zapravo zbog toga vole. Danas sam luda, sjajna Josipa Lisac, hvala na pozivu. Hvala na... Dobrodošla i do godine, šta da ti kažem. Znaš adresu, izvoli doći. Da, bit će razloga tek. To je to. Hvala najljepše. Hvala vama puno.